I pozdrav ljudi, dobrodošli na novi video. Kao što vidite po samome naslovu, u ovom videu ćemo da igramo ovu igru Shadow Fighter. Da sa živom je neco Stefik, samo mi je ovo pisao da igram i evo. Igram, bacite like, subscribe da dođem 159 pratilaca. A i možda krenemo. Da bi znao glika. Opa, ljudi, sviđam se, za ove moram da skočim čak, što mi nimalo ne odgovara. Alaj, dobro, ljudi, sviđam se, ljudi, ovaj lik. Okej, ljudi. Opa. A ovo mi je ljudi ko... Ajde, napadni. Peder u jedan. Peder u jedan. Dupavi. Mar. Kako igram? Kako igram, ljudi? I napišite u komentarima kako vam se sviđa ova igra. Od 1 do 10 meni kidalca. Koja mu je super? Oho! Quadra kill, znate kako je to teško i... U svakoj igri, vrat, kvadra kila. Okej. Ajde, dođi to da moni! Okej, ljudi! Okej! Više im se sviđa onaj prvi lik. Ljudi, više im se sviđa onaj prvi lik. Šta ima mačer? A on pa djeda im ne postoji. Šta su ovo neke Drakule? Šta je ovo, ljudi? Gdje su meni ovdje kelti? Mogu li ja ovdje umrijeti? Pretpostavljam da mogu čime... Mogu i... Čime napadaju? U šta je ovo sunce? Ajde, šta je bilo? Bebe jedne, šta je? Šta je bilo? Ljudi, šta je bilo, bebe jedne? Taman mi se kako ja ovo zovem usta napuni. Idemo ljudi sad. Sad masovno, sad masovno. Okej. Ne znam, ljudi, šta radim, ali eto. Okej. Kako crkli da bu...
Pa šta mi neco nisi rekao da ima bos ovde? Okej. Dojre, šta je bilo? Šta je bilo, a? Šta je bilo, bossa sam ljudi ubio. Ubili smo ljudi bossa. Prvi boss. Mogu i na hard igrat. Ne, hvala. Znate šta ću ja? Ne sviđa mi se ovaj lik, brat. Ovog bi da probam. Ali najviše, brate, nju. Ali sviđam se on. Najviše. Sviđam se, ljudi, on. Sa bacanjem i svime. Okej. Ne. Nikako da ubijem ovog monstruma. Ja sam lijep. Samuraj ovo neki. Okej, Okej. Nisu mi skoro ništa ni skinuli. To je jer igram pasivno, bro. Ljudi, igram pasivno. Oh. Mars, Drakulo, šta god da su. Pasivno upišmo ovi Drakulo, šta je ljudi ovo već. Okej, ljudi. Pobjedili. Vidim, ima boseva, ispada na svaki 5 levela, tako da bi očekivao na level 10 novog bossa. Ili u jednom ovom eventu, kako da kažem. A do sad su mi sve 3 zvijezde. Bile. Jel se ovako i treba igrati pasivno ili kako? Ja ne znam. Thank you.
Okej. Aha, ajde, ajde, ajde. Dobro, 10 minuta, to je mnogo. Ore, šta je bilo, Drakule jedne? Ko vas posla? Uz grob ću ga strpat. Šta je bilo, kukavice? Šta je bilo? A daj nešto teže, brate! Daj nešto teže! Daj nešto teže, brate! Daj nešto teže. Pa ovo moja baba može pobit, šta je ovo? Šta je ovo moja baba može pobit sve ovi? Neću. Neću ništa Unicredit. Aj! Kad pratim kako se sjeku ove reklame, neće više biti baš dva sponzora. Šta sam otključio? Novi kao gadget! Jel ovo ljudi gadget? Kako u Brawl Starsu, ja nemam pojma. Ali vidim da su ovo neka pasivnija čudovišta, definitivno. Ali da, dobra stvar, da i mogu one-shotati. Opa, idemo ljudi, ko je prvo ovdje? Maja, neću, Stepi je bolji, mnogo. To je Lazar, rekao je da ga zovem Lazar. Moj! Dobra, jedna, mačerna. A šta je džubrad sad bilo? Šta je ovo djeca, šta si mi ovo zadu, boga? Vas sve više dolazi, ali sve ja vas više i pobijam. Thank you.
Šta je ovo, Nico? Za ime Boga. Šta je za ime ovo, Boga, Nico? Nico, šta je za ovo za ime Boga? Pošto mi ovo liči kao dobar serijal, što bi mogli da snimimo, šta ostaje sljedeće, jel? Level, ovo će biti zadnji level za ovu epizodu. A ako želite još nek na ovom klipu bude 10 lajkova i eto. Ako želite sljedeći video da ovo opet igra bude, bit će 10 lajkova i eto. Igra dolazi opet. 10 lajkova ako... bit će igre. Da. I ti bez ti 10 lajkova bit će igre, ali kasnije. Ako želite odmah sljedeću epizodu da bude ova... ja neću igrat posebno, jer vidim ima levele, a levele je moguće sve potrošiti, pa truć se da sve sačuvamo za video. Ovo je prelagano. Imaću skoro sve za borbu. Ćao, bra. Apliciraj online za oročanu štednju na Unicredit Bank certifikat. Sad hvala, možda vam gleda kako se hljeb pravi. Unicredit Bank Banja Luka. Ja. Jej, kila braša skupa. A oni se tu fleksaju. Dobro ljudi, to je to za ovaj video. Rekao, ako želite nastavak 10 lajkova, odmah sljedeći epizoda izlazi ako volite 10 lajkova. I do tada, ćao.